čekamo da odigramo dobru utakmicu i da dođemo do bodova, prvih bodova u ovoj sezoni. Naše je da radimo kako treba, da napredujemo, da polako stvaramo ekipu, jer očito da mnogo igrača nam nedostaje u odnosu na prošlu godinu, očito da nam treba više vremena da se sastavimo kako treba i na tom putu Čukarički je prva ozbiljna prepreka. Sećamo se prošle godine kako smo prošli 0-7, tako da ove godine imamo još i obavezu u odnosu na to da mnogo bolje prođemo i rezultatski i da mnogo bolje odigramo nego što smo prošli put. Ne gledamo kako stvari, znači gledamo samo nas. Mislim da smo ove nedelje bolje radili nego prethodnih nedelja. Mislim da ćemo bolje odigrati nego tu prvu utakmicu ovde na Banjici protiv Voždovca. Mislim da ćemo se pokazati mnogo boljim svetlom nego što smo se pokazali prvo kolo još jedan put. Što se Čukaričkog tiče, žao mi je jer sam gledao ovu prvu utakmicu pune tribine. Lepo je vidjeti, žao mi je što nisu prošli. Oni neka se bave analizom naše, da gledamo našu ekipu i da se suprostavimo Čukaričkom što bolje možemo na Banovom Brdu sutra. Hvala. Polako, očekujem sigurno jako tešku utakmicu sutra. Idemo ekipi koja je prošla prvenstva koja je završila kao treća borba sa Zvezdom za drugu poziciju. Ostali su na okupu, smatram da su jako dobra ekipa kao i prošle godine. Smatram da moramo da setimo stvarno što je bilo prošle godine na Banovom Brdu i da nam to bude još motiviše da se predstavimo da je to bio samo loš dan i da pokušamo da povratimo to neko samopouzdanje koje smo izgubili na toj utakmici protiv njih. Mislim da smo dobro radili ove nedelje i da ćemo da dobro uđemo u utakmicu. Mi gledamo da uzmemo koji bod, da krenemo, da skupljamo bodove, da je to najvažnije i nadamo se sutra pozitivnom rezultatu. Kratko, promene u zadnjoj liniji? A to kad pogledate, u zadnjoj liniji tima da je promenjen golman i promenjen jedan štoper. Tu je ovaj bek prošle godine, tu su štoperi i desni bek. Smatram da ćemo se ukomponovati u narednih par utakmice, moramo, jer prvenstvo ide i što pre se budemo komponovali i bolje izgledali, mislim da će biti bolje posle nas. U drugim linijama tima isto je došlo do puno promjena, nadam se da ćemo i na tim poljima da bolje izgledamo na način. Hvala, toliko.